Как вам миришь? Ovdje sjeo upravo, slomio se za ovo drvo, ono što ne peče iz ove rupe. Tako mi. Evo, Boga mi privati li vodu na rujevo. Evo da malo bolje reko sad nego da čekamo predveče, da ložimo vatru. Pojde mi sad i ovo poje sve kobaje. Ovo radi. Evo ga sveko tamo se tučio. Хлеба мало припеки. Как вот я качкаю. Бога мне путь сойду. Leko, lekeću. Sad ćemo mi idemo. Idemo od mar. Ovdje dobru devestijsku ladovinu. Ja u hamuk, a Leko pod vodamnom. Lekeću. Leko, leko. Sad ih malo banda. Lekeću, leko. Evo Boga mi, minu dva neka ih još. Njam, njam, idemo jes. Idemo dijem. Gracias.